I evo, jedna po jedna fabrika, 1200 ljudi će biti ovde u novim fabrikama. Ja sam obećao da ćemo pomoći kablovima staroj industriji da se oporavi, jer mora da ima mesta i za one koji su naša tradicija, kao i za nove investitore, i za srpske, i za strane. I da Jagodina zaista postane ono što i pripada, centar razvoja Pomoravlja. Jer industrijsku zonu ima jednu veliku i parač, pa još nijedan investitor nije tamo došao. Dragan Marković Palma je odlučio šta će nama novac u budžetu ako naši radnici su na birovu. Besplatno daje zemljište, ali zato na ovom zemljištu koje je dato besplatno nikla je hala i ljudi su dobili posao. Važno je da ljudi dobiju pare, da ljudi dobiju posao, sigurne plate, a ne da budžet ima para. I to je politika koju će naša vlada da sprovodi i u Jagodini i u svim drugim regionima Srbije. Želim sreću svima onima koji su sada dobili posao. Pitao sam naše domaćine iz kompanije Andreja Konfekcione kako se zadovoljni s ovih prvih 150 radnika. Kažu da su fascinirani koliko se zalažu, koliko su vredni i koliko sa željom dolaze na posao. A ja želim da i vi koji sada nemate posla, što pre dobijete posao. Ili u ovoj fabrici, ili u nekim drugim fabrikama. I uveren sam da ćemo u tome uspeti. Srećno i sve najbolje.